I ja sam čula na puno mesti, neko se uvampirio, znaš, i otišao u drugi grad. Ako njegovu ženu dolazio noću i ona znala da je on dolazio, čak i rodila vampirče od njega. Kada on otvorio, kaže, negde daleko u neki drugi grad, otvorio kasapnicu i tamo, kaže, on dobio ortaka, ali nikako nije dao na ortaka da kolje, nego sve on. I samo krv pije, ništa drugo, ni jede ni pije. Živa istina. To je cela istina bila. I kaže, neki njegov seljak prošao i pročitao firmu na njegovo ime, na tog vampira. I uđe unutra, on ga vidi. I ništa, kada izađe vampir, on onog ortaka kaže, znaš ti ovoga čoveka, ali ga poznaješ? Pa kaže, tako i tako se zove. A znaš li ti, kaže, da je on vampir? Pa kaže, ne znam, taj čovjek, kaže, umro. Njegova žena rodila, kaže, od njega. Vampirče, i oni znali da dodi, ali nisu znali što ima kasapnicu. Kaže, a ko... Kako izgledalo to vampirče? Pa kao čovek, kao svaki čovek, sad ću da ti pričam. Kad kaže, jel ti kolješ? Ne, kaže, sve oni, šta jede taj, kaže, samo krv pije. Kaže, drugi put da paziš, kaže, samo ga, kaže, načni. Će vidiš, i rekli da nisi teo. I će vidiš, kaže, on se rasipe. I on tako stvarno uradi i malo ga načne i on ga ne stane više. Posle njegovo to dete će da ide i njega kao da bocne i ono se rasipe, nema ga.